Evo već više od godinu dana kako koristim projekat Zorog. To je inače moja mašina za rad, za zabavu i za sve ostale potrebe koje imam na kompjuteru. Mogu samo da kažem reči hvale, ovaj 420 radijator se nosi fenomenalno sa hlađenjem, sve ove tri komponente, Threadripper procesora i dve Nvidia GTX 1080 Ti karte. Znači, zaista dobra mašina, služi me evo godinu dana, došao je neki red da napravimo neki rebuild. Inače, posle godinu dana treba zameniti tečnost u sistemu. Ja nisam ni oplemenjivo ništa, to je izvorna tečnost od početka. Došlo je vreme da napravimo rebuild i da se promeni tečnost i sredi sve ostalo. Kao što možete vidjeti na ovim nekim fotografijama i print-screenovima koje vam sad idu upravo tu negde na ekranu, radi se o tome da ću totalno promeniti unutrašnjost i delimično spoljašnjost. Za razliku od originalnog Zoroga, ja sam skinuo sve one oplate koje krase ovo kućište, tako da ću nastaviti u tom smeru i sada. Što bi rekli neki, da ne tupimo mnogo ili da ja kažem da ne gnjavim sa pričom, bacam se na posao, prvo ću sve ovo rastaviti. S tim što u ovom sistemu koji ostaje bukvalno identičan, će ostati samo jedna grafička karta, znači druga ide na jedno drugo mesto. Uglavnom, hardver je isti, zadržavamo, da kažemo, sve tehničke sposobnosti, s tim što će ovo biti u buduće isključivo moja mašina za zabavu, znači internet, igrice i tako dalje, gde odvajam radni kompjuter od kompjutera za zabavu, što je inače neophodno u ovom čime se ja bavim. Tako da bacamo se na posao, idemo. Od celog Zoroga ostali su samo dugmići, nisu dugmići, ostaje frame. Poprilično dobro odrađen u ovom kućištu i zaista mislim da je to izuzetno praktično ako hoćete da kućište bude modularno, da imate šasiju kao kod starih automobila na koju pakujete karoseriju. Ja sam tu karoseriju, kao što ste videli, nacrtao i sve sam prilagodio njoj. Kao što vidite vamo, brdo ovih delova koji su tu povađeni, a imamo i brdo delova koje ćemo ugraditi ovde, između ostalog to je i ovo, evo tu, baš da vidimo kako će ovaj deo da se uklopi. Konkretno, ovo će biti pozadi,
ovo je napred i taj element dođe ovdje. Znači, evo ovako on nosi matičnu ploču ili sve, evo ga. Bukvalno kao fabrički. Znači, izrađeno je od aluminijuma, powder coatovano, to dođe tu. A? Kako vam se čini? Sad idemo i s ostalim stvarima, nadam se da se sve uklapa, ja sam to sve lepo bio premerio unapred. Tako da, eto, bacamo se dalje na posao, ima tu ugrađivanje sad limova, bušenje, sečanje, a kasnije se tek, ako stignemo u toku današnjeg dana, pošto je sve ovo želim da bude pažljivo i dobro, bacamo na ugradnju hardvera, a kad dođemo dotle, bit će super. Idemo u akciju.